Potpis samo tu stoji. I meni. Dobar dan svima. Ja sam Vladimir Marko, projekt menadžer na projektu Popeye. Hvala vam što ste došli da prisustvujete seminar u okviru projekta koji se sufinansira sredstvima Evropske unije preko programa IPA, preko granične saradnje Mađarske Srbije. Glavni cilj projekta je edukacija dece između 10 i 13 godina i unapređenje svesti o važnosti fizičke aktivnosti i zdrave ishrane. Danas će nam naši partneri sa Instituta za prehrambene tehnologije iz Novog Sada predstaviti zanimljive teme koje se tiču pravilne ishrane i odabira namirnica, a nakon toga ćemo imati malu pauzu pre 12 časova kada će biti prezentovana tema jednog neobičnog sporta, floorball, od strane naših partnera iz Mađarske, to je Gal Ferenc Univerziteta. Kada se završa ovo predavanje, otići ćemo tamo na teren u parku, gde ćemo probati taj floorball, a nakon toga ćemo se vratiti ovde po stvari i dobit ćete jedan zdrav obrok koji smo pripremili za vas. Pre nego što dam reč profesorima sa instituta, želeo bih još jednom da se zahvalim svima vama koji ste ovde, vašim roditeljima i školi koja nas je podržala u ovom projektu i pozivam direktoricu da vam se obrati. Poštovani gosti, koordinatori, draga deco, hvala vam što se okupljate povodom ove teme. Ovo je jedan projekat koji će veoma doprineti, koji će doprinositi vašem razvoju. U pitanju je fizičko vaspitanje, ono što vi najviše volite i normalno zdrava ishrana, jer vi u ovom dobu malo umete i baš da se ne hranite zdravo. Tako, to su pizze, hamburgeri i tako. Današnja tema je najlepša tema, to su tema slatkiši. Da li volite slatkiše? E, tu će vam objasniti profesorici iz Beograda, Novog Sada, Sombore, već odakle su, inače Institut tehnološki i prehrambeni smer. Zahvalila bi se puno Pavlu Jovanov i zahvalila bi se Marku zato što su oni glavni koordinatori ovog projekta. Mi smo juče dobili za naše škole veoma lepe kuhinje, trpezarije, a vi ćete na kraju svega ovoga dobiti lepu sportsku opremu. Tako da još jednom hvala svima i veliki aplauz za njih. Hvala vam. Mene ne mora da ja prijel niko. Je li bio neko od vas na nekim predavanjima našim, jer ste prvi put ovde? Je li neko bio još na nekim predavanjima? Prvi put se sad tu. E, super. Odlično. Ja sam tu da vam najavim današnje predavanje. Videli ste već, moje drugarice Bojana i Nataša će sad da vam pričaju malo o slatkišima. Tako da opustite se, raskomotite se, ostavite stvari. Znači sad niste u školi, znači nema loše ocene. Ovde smo da se družimo i ovaj projekat je pre svega zabavan. Napravljen je da vi naučite nešto i mi da naučimo isto nešto od njih danas. Tako da, skroz ono opušteno, kako bi rekli, učestvujte što više i eto, za sada, toliko ono Bojana i Nataša. Ajde, izvolite. Hvala. Pa, dobar dan svima. Ja vas pozdravljam ispred Naučnog instituta za prehrambene tehnologije u Novom Sadu, a u ime projektnog tima Popeye, nosi jedan veoma zanimljiv naziv, nadam se i za vas. I ono što bih, pre nego što započnem ovu našu temu, ja zaista volela, jeste da vam kažem samo par reći o ovom projektu. Ono što treba da znate je da Mog, koji nas je upravo najavio, je autor tog projekta. Dakle, on ga je osmislio i on ga je i dobio u konkurenciji veoma, veoma velikog broja drugih projekata. I ono što želim da vam kažem jeste da s obzirom da sam veliki prijatelj sa Pavlom, znam s koliko ljubavi je pisao taj projekat za decu iz svog grada. I šta mi je, osim misije koju je on tada imao, to je da vas malo naučimo o zdravoj ishrani i važnosti sporta, ja sam sigurna da je Pavle, a i mi razmišljamo u tom pravcu, da bi posebno važno bilo da vas sve zainteresujemo za ove teme i da možda baš neko od vas
nekada bude taj koji će nekim novim klincima iz Novog Kneževca pričati neke ovako zanimljive teme. Tako da bih vas zamolila, Pavle to već rekao, da učestvujete u našoj prezentaciji, našem predavanju. Neće biti neki onako klasičan tip predavanja, želimo s vama da pričamo, želimo da čujemo šta vi mislite. I današnja tema je veoma slatka, nadam se i vama zanimljiva. Tako da, s obzirom da smo prezentovali naš projekat, upoznaćemo se, dakle, Nataša, moja koleginica, i ja sam Bojana. Ono što bih ja na početku želela jeste da saznamo koliko ste vi zapravo slatki. To je, ajde da kažem, jedan naziv našeg, ajde da kažem, kviza ili igrice koju smo osmislili za početak i za koje će vam trebati ovi blokčići koje ste stavili na pod, pa ih uzmite blokčić i olovku. Neće biti ništa da se ocenjuje, niti će biti ništa teško, veoma su interesantne, nadam se, laka pitanja za vas. Pa hajde da krenemo, ajde sa nekim našim kvizom. U suštini potrebno je da od ponuđenog odaberete jednu stvar i ono što je veoma važno jeste da kada odabirate nešto budete onako iskreni sa sobom. Prvo što pomislite to i odaberete. Dakle, šta biste od ponuđenog pre izabrali za doručak? Na prvoj slici je jedna ovsena kaša, ne znam da li znate kako se to priprema, neko klima zna. Dakle, ovsene papuljice prelivene toplom vodom i nasackalo neko voće, ili biste radije izabrali ovaj čokoladni kornfleks gde, koji se prelije mlekom. I to, da šta od to dvoje birate za doručak, upišite jedan ili dva, a onda ću vam ja reći šta dalje. Svi ste upisali? Jeste. E sad, svi vi koji ste odabrali broj 2, upišite sebi 3 šećerne kockice. Upišite broj 3 pored vašeg odgovora. Ovi koji su odabrali ovsenu kašu, za sada 0. Nastavljamo sa drugim pitanjem. Dakle, doručkovali smo i sada šta bismo želeli da pojedemo za užinu. Od ponuđenog imate badem i prelivene čokolado i voćni sok ili imate jednu jabuku, obično, i bademe bez čokolade. Zanima me, znači, upišite opet odgovor i sada vam kažem da oni koji su odabrali broj 1 su osvojili 4 šećerne kockice i upišite sada taj broj 4 tu, a ovi koji su odabrali odgovor 2, oni za sada opet 0. I idemo na pitak za večeru. Da li mleko ili čoko mleko? Ko je odabrao čoko mleko? Još 2 šećerne kockice. E sad, svi saberite koliko ste osvojili kockica. Mislim da je matematika do 9 laka. Je li tako? Upisali ste, svi sabrali. Pa da proglasimo neke naše pobednike. Hajde da vidimo. Dakle, pobednici su oni koji su osvojili, šta mislite koliko? 0. Ko je rekao 0? 0 šećerni kocki. I da li imamo ikoga ko je osvojio 0? Bravo! Ja moram, da vam kažem. Nataša i ja smo razmišljale, prosto smo mislile da će se sigurno desiti da će biti svi odgovori 9. I pripremili smo neke diplomice, ali nismo znali da li ćemo imati kome da ih uručimo. Tako da, vas dvoje dobijate titulu poznavaoca zdravih slatkiša, a svi vi ostali nemojte da se razočarate, zato što ćemo jednu vrstu ovakve igrice imati i na kraju. E sad, zašto su njih dvoje, ajde da kažem, pobedili? To ćemo saznati, a hvala pobedili, to ćete saznati u ostatku prezentacije i sigurna sam da na kraju prezentacije će vam svima to biti jasno, ali hajde da krenemo od početka. Znači, krenuli smo sa upoznavanjem, upoznavali smo se međusobno i hajde sada da upoznamo, videli ste da smo osvajali šećerne kockice, videli ste da se stalno provlači ova šećerna kockica kroz našu prezentaciju i sada me zanima da li vi znate kako se zove šećer od koga se sastoji ova šećerna kockica ili onaj bijeli šećer koji koristimo u domaćinstvu. Ako neko zna, možda i zna, hajde da sada ne kažete, nego da probamo da zajedno
rešimo jedan rebus i da dođemo do odgovora kako se zove taj šećer. Inače, želim da vam kažem da kada imate neku novu reč koja vam je teška, teška da je zapamtite, poslužite se asocijacijama, poslužite se slikama i probajte da rešite. Da li znate šta je na prvoj slici? Pustinja. Dobro. A da li može onda da reč pustinja bude ta koja će... Jel, jeste inače rešavali rebuse? Ja koliko znam, i imate puno rebusa u vašim poukama o jeziku ili gde već ne znam. Ali svakako, kad pogledate ovo, imate pustinje. E sad, postoji jedna najpoznatija pustinja na svetu. Ajde da vam malo pomogu. Ajmo sad, kad smo to rekli, ja više ne pomažem, a vi rešite rebus. To je Sahara. I šta znači ovaj apostrof na kraju? Da maknete posljednje slovo. A šta je ono tamo, sljedeće? Hajmo. Moja čerka iz drugog razreda je rešila da vam kažem. Samo malo sam je pomogla, koliko i vama. Tako da morate, ne smete se odgovoriti. Ko je rešio da digne ruku? Znači imate Saharu i imate osu. Hajde da vam i to pomognem. Osu kod koje ste slovo S zamenili slovo Z. Šta ste dobili? Sahar? Neko je rekao. Saharozu. Je li tako? Ja sam vam dala aplauz iako niko nije odgovorio. Ali ajde, pogledajte ovaj rebus, probajte da ga zapamtite. I neko vam to ostane u vašoj glavi, samo vas molim jednu stvar. Da ne bude posle, Bojana i Nataša su nas naučile da se taj šećer zove pustinjoza. Ili ne daj Bože, kamiloza. Znači ovo je Sahara. Da ne bi bilo zabune, ovo je pustinja Sahara. I šećer, beli šećer je saharoza. To da znam. E sad, pored belog šećera saharoze, šećeri su jedna velika grupa jedinjenja, ima različitih vrsta, to ćete učiti u hemiji ako već niste. Znači, mislim da ste čuli za laktozu u mleku, to ste sigurno čuli, a za ostale šećere ima vremena, čućete. E sad, dolazimo do jednog pitanja koje moram da vam priznam, muči nas odrasle. Veoma često se i sami pitamo da li je šećer štetan. Da li je, znači, ovaj naš kockic u stvari neki, ajde kažem, zli junak, ili je taj šećer za nas dobar? E, to ćemo saznati u ostatku predavanja. Ono što sam sigurna da ste od mame, bake, tetke, sestre čuli da ne jedete previše šećera zato što će vam se pokvariti zubi ili zato što možete kasnije u budućnosti biti gojazni. I ja kao dete sam slušala takve stvari i često se pitala da li je to istina ili to mama samo eto tako želi da ja ne bih jeo puno slatkiša. Nažalost, kada jedemo previše šećera, zaista mogu da se dese ove dve stvari. Dakle, ne znam da li ste primetili i da li vam se dešava da kada jedete previše šećera, često morate da idete kod zubara, zato što jednostavno šećer štetno deluje na naše zube. Ono što drugo što je posljedica prevelikog unosa šećera u naš organizam je pojava gojaznosti, koja nije samo estetski problem, već i veliki zdravstveni problem koji može da se dogodi. E sada, dakle, prešli smo ovaj deo gdje smo shvatili zašto ne treba jesti previše šećera. Postoje i neki drugi razlozi, mi smo izdvojili samo dva, ali ono što želim da vam kažem jeste da istovremeno su šećeri neophodni za naš organizam. Dakle, došli smo do jedne situacije, nemojte jesti previše šećera, ali oni su vam istovremeno i neophodni. Pa kako mi sad da te dve stvari pomijenimo? E sad, tu ćemo vam mi pomoći, tako što ćemo ući malo u prirodu tih šećera i ono što želim na početku da vam kažem jeste da je priroda za nas stvorila malo ne sve što nam je potrebno. I da postoji mnogo izvora šećera u prirodi. Vidjeli ste sada na ovim slikama neke od njih i zato su njih dvoje osvojili, odnosno dobili nagradu i titulu, zato što su odabrali proizvode u kojima se nalaze samo prirodni šećer. Nasuprot njima imate veliku količinu dodatih šećera. A zašto dodajemo šećer u proizvodu? Jel znate, zašto proizvođači hrane dodaju šećer? Tako je, upravo tako. Mi smo ljudi prosto poželjeli, nećemo samo šećer iz prirode, želimo nešto još lepše, još slađe, još ukusnije. I tako smo došli do jedne situacije gde u maltene svakom proizvodu u radnji vi imate dodatog šećera. I sad, zašto je taj šećer problematičan?
hajde da vidimo jednu interesantnu matematiku, opet nisam matematikom, ali opet nije ni teška. Znači, najbolji svetski lekari i nutricionisti slažu se oko jedne stvari, a to je da prevelik unos šećera je štetan. I oni kažu da dodatog šećera, tog kojeg su proizvođači dodali u hranu, ne bi trebali da unesemo više od 24 grama dnevno. E da vam to slikovito predstavim, to je samo 6 onih malih šećernih kockica. E sad, zašto je taj šećer zapravo štetan? Odnosno loš za nas, zato što mi ne znamo koliko njega ima u proizvodima. Pa kako onda da znamo da li smo prešli taj broj 6? Hajde da pogledamo na ovom nekom, ajde da kažem, dijagramu ili nekoj skali. Znači sve tokom jednog dana što smo uneli dodatnog šećera, do 6 kockica i u redu. Međutim, preko toga već nije i preko toga kada bi iz dana u dan unosili, došlo bi do onih loših, odnosno zdravstvenih problema o kojima smo pričali. Devojčica i dječak koji su osvojili nagradu su izabrali ove 4 kombinacije i time uneli 0 dodatnog šećera. Dakle, mi smo imali kviz u kome su pobednici oni koji su najmanje šećera odabrali da unesu tokom dana. A vi ostali stigli ste čak do broja 9. E sad, većina, neki su možda odabrali nešto pa imaju 6 ili već kako, ali šta želim da vam kažem? Kada su namirnice, pogotovo te koje kupujemo u radnjem u pitanju, jako treba da vodite računa jer postoje neke namirnice, na primer, verovali ili ne, gde samo sa jednom tom namirnicom tokom dana vi možete da unesete više dodatog šećera nego što je dozvoljeno. A sigurna sam da svi vi koji popijete onaj jedan veliki milkshake ćete još tokom dana pojesti neku čokoladicu ili nešto. Tako da mi odlazimo u dosta velike brojeve iznad toga broja 6, a da toga nismo ni svesni. Zato kažem da probamo da budemo pametni prilikom izbora slatkiša, da postanete, ajde da kažem, mali detektivi koji ćete u radnji biti sposobni da prepoznate proizvode koji bi bili pametna zamena onima koji sadrže puno šećera. Dakle, hajde da probamo da lovimo skrivene šećere, da znamo gde se oni nalaze, da probamo da nam uvek prvi izbor budu voće i drugi prirodni šećeri, a ako već baš želimo jako slatkiše, što je naravno sasvim u redu, nemojte posle budete da kažete, rekli su Bojan i Nataša, nikad čokoladicu, ne, nismo. Znači, možete da jedete slatkiše, ali trudite se da toga ne bude previše, da budete umereni u tome. I još jedna važna stvar. Proizvođači hrane su sada postali veoma svesni da moraju da se prilagođavaju, ajde da kažem, tim nekim zdravstvenim aspektima. Znači, u tom smislu imate veoma ukusne, maltene podjednako ukusne, proizvode, slatkiše, bez dodatog šećera. Šta je samo potrebno? Da znate da čitate, da ih jednostavno vidite u radnji i da ih zavolite. Što verujem da vam neće biti problem. I kada sam vam ispričala te neke, ajde da kažem, zanimljive stvari o slatkišima, htjela sam još jednu stvar na kraju mog dela prezentacije. Da li postoji idealno vreme za slatkiše? Ispada da nam stalno roditelji govore ne sad, nemoj sad, sad je ručak, sad je ovo. Sigurna sam da tebi govore sigurno, tako? Dobro. Znači, da li su oni u pravu kada kažu da ne jedeš slatkiše pre ručka? U pravu su. A znate zbog čega? Slatkiši su, odnosno uopšte šećeri, su jedna namirnica koja veoma brzo se goreva u našem organizmu i koja nam veoma brzo daje energiju. Oni su poznati po tome zato što su jedna vrsta goriva za naše telo koji nam snagu daje veoma brzo. I vi kada pojedete pre ručka, organizam dobija lažnu sliku da ne treba više da se hrani. Prosto ima puno energije, šta će mu dalje? Znači, vodite računa da ne konzumirate slatkiše pre jela, ali postoji jedan trenutak u toku dana za koji sam sigurna da će vam prijati kada biste uzeli slatkiše. Pošto volim da vam predstavljam stvari u slikama, ja bih vam dala primer, znate svi Novaka Đokovića, i jednu zanimljivu priču vezanu za njega. Da li vi znate zbog čega on u pauzi bilo kog svog gema ne gricka batak? Je li tako?
niste vidjeli nekad da gricka batak ili da jede nešto drugo, najčešće jede banan. A šta mislite zbog čega? Šta ona unutra ima? Šećer. Tako je, šećer. I znači Novak pojede bananu, unese šećere u tom trenutku, veoma brzo dobija energiju da nastavi dalje meč. I šta vam to govori? Da postoji, ajde ako već biramo deo dana, kada je idealno pojesti slatkiš, posle nekih napornih treninga, ne znam, pretpostavljam da među vama ima i sportista, i vi čak kad ste išli na fudbal rekreativno kako god, ali kada ste se onako jako fizički izmorili i kada vam je potrebna brzo snaga. Ja bih sada svoj deo prezentacije završila, želeći samo da još jednom vam napomenem. Naravno da smete jesti slatkiše, ne smete jesti u prevelikim količinama, pokušajte u radnjama da vidite koji su to proizvodi koje bi bilo pametno izabrati umjesto onih sa dodatnim šećerom i trudite se da vam uvek prvi izbor budu prirodni šećeri. Hvala vam. Da se ja predstavljam, već sam Bojana rekla, ja sam Nataša, sada ću da rastavimo prezentaciju, do sada ste bili sjajni, apsolutno ste učestvovali, ja vas molim da sada meni pomognete i da budete jednako aktivni kako bismo naučili nešto kroz zanimljive pitalice. Prvo pitanje je šta mislite da li je istina? Znači, hoću da čujemo onaj kao istina, nije istina, tačno, netačno. Dobro, šećer se dobija iz korena repe. Znači, da li se šećer dobio iz korena repe? Sigurno ste čuli za priču kada deda, za bajku kada deda pokušao da izvuče repu, pa dođe baba pa pomaže, da li se šećer dobija? Da, tako je. Ovo je tačan odgovor. Šećer se dobija zaista iz korena šećerne repe ili iz šećerne trske u nekim drugim delovima sveta. Idemo na sledeće pitanje. Šta mislite da li je istina? Žuti šećer boji manje od belog. Verovatno ste, da vam uvedem priču, bili ste sigurno nekad sa mamom i tatom na kafi, oni u kafu u kafiću dobiju kesicu žutog šećera, recimo u brownoj ambalaži, dobiju kesicu belog šećera u beloj ambalaži. E sad, pitanje je sledeće, da li žuti šećer boji manje od belog? Ko misli da, da vidim ruke gore? Dobro, znači većina misli da, morat ću da vas razočaram i da vi to prenesete vašim mamama i tatama, da i oni znaju da su bili u zabludi. Ne, i žuti i beli šećer su oba po sastavu sakaroza, setimo se našeg rebusa. Naš organizam u stvari uopšte ne prepoznaje razliku između njih. Jedina razlika je u ukusu i u tome što je žuti šećer nešto manje prerađeno. Znači, ali su ipak oba po sastavu sakaroza. Sljedeća pitalica, šta mislite, da li je istina? Ovo je interesantno. Limun je kiseo. To znači da on ne sadrži šećer. Znamo da je šećer sladak i da su namirnice koje imaju šećer slatke. E sad, s obzirom da je limun kiseo, da li je istina da on ne sadrži šećer? Šta mislite? Ne. Ne? Znači većina misli da on nije tačno i u pravu ste, to je tačan odgovor. Pojedine sorte limuna mogu da imaju čak i više šećera nego neke veoma slatke voćke. Idemo sada na jednu asocijaciju da pokušamo da pogodimo jednu vrlo interesantnu namirnicu koja je slatka, a koja je u stvari jedina na svetu, koja je i biljnog i životinskog porekla. E sada prije nego što počnemo da otvaramo asocijaciju, možda neki od vas već znaju o čemu se radi, ja bih vas zamolila da ne kažete. Ako neko zna šta je konačno rešenje, može samo da mi digne ruku, nemojte da kažete, samo onako, ako neko misli da zna, neće digne ruku. Isto tako, nemojte da kažete mi posle prve, druge ili treće asocijacije da pokušamo na kraju da dođemo do konačnog rešenja onako svi zajedno. Je može? Ajde da vidimo. Prva kolona, kolona A. S obzirom da ste sedmi razred, mi smo malo stavili teže asocijacije, ali verujem da ćemo to da uspemo da rešimo. Bio je poznati naučnik, oženjen Milevo Marić. Milevo Marić je bila sa naših prostora. Ovo treba da kažemo, da pokušamo zajedno da pogodimo. Ne treba samo da kažemo konačno rešenje. Znači, da li znamo koji je to poznati naučnik, fizičar, a bio je oženjen Milevo Marić, može slobodno. Tako je, to je Albert Einstein. Znači, rešenje kolone A je Albert Einstein. Idemo na kolonu B. Kolona B. U proleće je prepuna cveća. Šta to može bude? Slobodno, znači nema pogrešnih odgovora. Neko će da kaže jedno, doći ćemo zajedno do tačnog odgovora. Možete slobodno da kažete. Zelene boje, deca vole da se igraju na njoj. U proleće, kad bude
Može, slobodno. Ne, ne, blizu. Može da rastu tu i neke različite cveća, trava, znači bude zelene boje, deca jako vole da izađu, da se igraju. Može, može. Može, slobodno, kogod može. Livada, tako je. Rešenje kolone B je livada. Idemo na još jednu kolonu, pa ćemo zajedno da pokušamo da dođemo do pravilnog rešenja. Ajde, kako ona grupa, nešto mi je... Sad ćemo da vidimo. Kolona C, ovo je jednostavno. Bake u nju stavljaju džem. Ajmo ovaj deo, bilo ko, slobodno, be. Može. Pekmez se stavlja isto u to, znači pekmez je ista reč kao i džem, u principu sinonim, ali u šta to stavljaju? Stavimo to onda u špajz, lepo pa poređamo, onako zimnicu, šta je to? Slobodno? Tegla, tako je. Rešenje kolone C je tegla. He, ajde sada da zajedno da probamo da pogodimo šta je naše konačno rešenje i koja je to namirnica, koja je slatkog ukusa jedina na svetu i biljnog i životinskog porekla. Vidim tamo, ajmo, posljednji redak. Tako je. E sad, pošto smo došli do konačnog rešenja, ajde samo da kažemo da li neko zna, logično je zašto je livada, jer tako imamo livadski med, logično je zašto je tegla, med se stavlja teglu, ali da li neko zna zašto smo kao asocijaciju stavili i Albert Einstein? Da li je neko to čuo možda? Nije. Eto, čisto ćemo da ispričamo, pa ćemo da nastavimo priču. Albert Einstein je naime izjavio da ukoliko bi nestale pčele, čovečanstvo bi bilo još samo 4 godine. Nakon 4 godine čovečanstvo bi izmrlo. Toliko su pčele bitne za čovečanstvo. E sad, kada smo kod meda, med je jako bitna i jako zdrava namirnica. Ona, pored toga što sadrži šećere, znači neminovno je da med sadrži šećere, ali med sadrži i mnogo drugih zdravih komponenti koje su jako dobre za vaše zdravlje. Pa ajde sad da se vratimo samo na ovu priču od malo pre sa limunom i da čujem da li neko od vas možda pije nezaslađenu limunadu? Da li neko može, da li voli neko da pije odlično? Najbolje, ukoliko možete, da pijete limunadu koja nije zaslađena. Ali verujem da ipak neki od vas to ne mogu, pa onda stavljate, šta stavite u tu limunadu kad hoćete da ona bude slatka? E, tu smo. Ja bih vas sad zamolila i prosto vam predložila da možda sledeći put pokušate, kada budete pravili tu limunadu, ne stavite tu kockicu ili kašiku šećera, nego da uzmete da stavite kašiku meda. Znači, ukoliko želite da pijete slatku limunadu, slobodno stavite kašiku meda, jer to je mnogo zdravije za vaš organizam nego taj sam šećer. Isto to važi za priču sa čajem. Ukoliko volite da pijete zaslađeni čaj, stavite kašiku meda, nemojte da stavljate kockice šećera, bar tu gde mi znamo da mi lično stavljamo šećer, da ga izbjegnemo u tim slučajima. I sada, posle dosta boljene priče, posle asocijacije, posle raznih pitalica, da li smo spremni da se vratimo opet na kviz i da popravimo one ocene sa početka kviza? Da vidimo sada, da sumiramo negde to što smo naučili. Idemo ovako. Idemo na pitanje broj 1. Šta ćete od ponuđenog pre voleli da doručkujete? Ne morate, pišite, pričat ćemo. I da otkrijemo šta je od ova dva u stvari pametna zamena. U prvom slučaju imamo ovsenu kašu koju smo pripremili kod kuće i dodali, kao izvor šećera, dodali smo voće, a u drugom slučaju imamo kupovne čokoladne kuglice koje smo pripremili sa mlekom. Šta je od ova dva pametna zamena? Broj? 1. Znači, koliko god možete, pokušajte da pripremate, ovo je vrlo jednostavno da se pripremi, da pripremate to kod kuće da bi bilo bez dodatog, odnosno skrivenog šećera. I prvo je pametna zamena. Da vidimo dalje. Šta bi mogle biti pametne zamene za sledeće proizvode? Kupovni voćni jogurt sa čokoladnim kuglicama. Šta mislite? Znači, svi volimo da kupimo voćni jogurt, kupite u prodavnici sa čokoladnim kuglicama ili komadićima voća, a šta bi mogla da bude pametna zamena, recimo, kod kuće? Ništa, ovo je dobro. Jeste, jeste, ali i tu, čak i tu, to je ono što vi mislite, ali i tu, čak ako pogledate, ima dodatog šećera. Šta bi mi mogli kod kuće da napravimo i da znamo da sigurno nema dodatog šećera? Mi sami da kupimo jogurt i voće i da napravimo voćni jogurt. Sigurno imate, svi baratate sa kompjuterima, laptopovima, internetom, ima mnoštvo recepata koje možete da pronađete, ali mi smo se potrudili da vam i, kasnije možete, da vam i oštampamo neke, tako da ćete dobiti i ovaj recept za ovaj zdrav voćni jogurt. Šta bi mogla da bude pametna zamena za ovu čokoladnu tortu? To je čokoladna torta sa dodatim šećerom. Kad mama pravi, doda šećer u tortu. Da li mislite da možda nešto bude pametna zamena za kolače ili tortu sa dodatim šećerom? Šta mislite? Slobodno. Da li bi mogli možda da napravimo neku tortu ili neki kolač
koji će da bude bez dodatog šećera. Da, postoji i ta varijanta. Zato smo se mi i za to potrudili da vam napravimo recept, da vam ostavimo recepte koje samo treba da isječete na kraju predavanja, date vašim mamama i tatama, pa da probaju da vam naprave jednu tortu bez zlatog šećera, da vidite kakva je ona. Možda vam se i svidi. I da vidimo posljednje pitanje, ovo znam da svi volite, ali šta bi mogla da bude zamena za različite čokoladne namaze u pogledu? Ništa, nema zamena. Šta bi mogla da bude? Bravo, ovo je jako dobra stvar, može da bude pekmez, odlično, a može da bude neki kao čokoladni namaz koji će da bude bez dodatog šećera. U našem slučaju recept koji ćemo da vam damo je nugat humus bez dodatog šećera. Isti kao Nutella. Pravili i bukvalno možda niste možda provalite čak da li je to Nutella ili nije, toliko je dobro. Tako da natarajte mama i tata da vam naprave i sigurno sam da će vam se svidi. Za sam kraj, bili ste sjajni, ja vam se zahvaljujem i s obzirom da zaista smatram da smo nešto naučili na ovom predavanju, projekat Popeye vam svima dodeljuje sada diplomu, odnosno titulu poznavalaca zdravih slatkiša. Treba da uzmete makaze i kod kuće da isječete po svoju diplomu, imate pored nje i par recepata za zdrave slatkiše. Hvala vam pažnje. Ali, hajde za početak da ih zamislimo kao neke vredne graditelje našeg tela, jer oni to zapravo jesu. Proteina ima u vašoj kosi, u vašoj koži, noktima i ono što je za sve vas sportiste najvažnije u vašim mišićima. E sad, ovaj čikica stari nije baš neki primjer mišićavog čoveka,
ali ja verujem i sad ste podigli ruke da se većina vas bavi različitim sportovima, pa zato smatram da će vam biti jako važno i da odgovor na moje sljedeće pitanje većina vas zapravo i zna. Šta to treba da jedu ili profesionalni sportisti ili ljudi i deca koji se rekreativno bave sportom da bi pravilno izgradili svoje tijelo? Ajde mi kaži. Sad smo rekli šta znači prvi, odnosno najvažniji. Ko je? Kako se zove? Protein. E sad, da li znate odakle nam ti proteini? Jel znate? Odakle? Iz hrane. Bravo. Ali koje hrane? Sigurna sam da za ove izvore proteina svi znamo. Znate da proteina ima u jajima, znate da ih ima u mesu, mlijeku i mlečnim proizvodima i to mislim da većina vas zna. A ono što me zanima jeste, šta mislite, da li postoje biljke koje su bogate proteinima? Postoje. Jer inače da ne postoje, ajde da razmislimo kad bi odgovor bio, kad ne biste znali odgovor, do većine odgovora možete i logički da dođete. Vi znate da postoje ljudi koji ne jedu meso i uopšte proizvode životinjskog porekla, vegani i vegetarijanci, a živi su. Imaju jake mišiće i neki od njih su profesionalni sportisti. Znači da oni negde drugo nalaze izvore proteina. Da, biljke su izuzetno dobri izvori proteina. Neki od njih čak imaju više proteina nego meso. To bi se iznenadili, ali evo primjer soje, koja na primjer ima više proteina nego pileći bakar. Također imaju jako puno proteina ove bakunarke, poput pasulja, graškava i lebija. Verujem da volite orašaste plodove, oni također, a njih smo pomenuli kao dobre izvore šećera, tako da u ovoj namirnici imate jedno i drugo, spanać i kelje, također. E sad, ono što želim kao neku, ajde da kažem, zanimljivost, da vam ispričam, jeste da postoje i biljke čiji je cvet dobar izvor proteina. Znači, od te biljke mi konzumiramo njen cvet, a ona je dobar izvor proteina. Jel može, jel vam pada nešto na pamet? Ne jedemo ružu, da ne mislite. Dakle, evo dve biljke, vidim po facama da niste baš nešto se oduševili. Dakle, brokoli i karfiol. E sad, one su bogate izvor proteina. Istovremeno su namirnice koje djeca baš i ne vole. Moja djeca ih ne vole, ne znam za vas. Ispričat ću vam interesantnu priču o Popeyeu, koji je zapravo simbol ovog projekta i veliki crtani junak. I zašto je on nastao? Nastao je tako što je jedan kreativan čovjek shvatio da deca ne vole spanać. A spanać je izuzetno važna namirnica i za odrasle i za decu. I on je bio toliko mudar da je osmislio crtanog junaka koji kada pojede spanać postaje najsnažniji čovjek na svijetu. I zamislite nakon toga, pošto je crtač postao svjetski poznat, taj čovjek je doprineo tome da deca širom svijeta zalove spanać. Zašto ja ovo vama pričam? Zato što sam sigurna da među vama ima veoma kreativne dece. Pa hajde, neka vaš zadatak bude da osmislite nekog junaka da deca zalove brokoli i karfiol. Nekada nacrtajte ga u budućnosti, ne smislite s čime će da se bavi, kakve super moći će dobijati kada pojede ove namirnice. Verujte mi da su ove namirnice, osim kao izvori proteina, također dobar izvor mnogih drugih važnih nutrijenata. I za kraj mog dela, ja bih volila da vam objasnim kako to. Rekli smo da vam proteini grade mišiće. Znači, oni vam omogućavaju, daju vam snagu, izgrade vam mišiće da vi brže trčite, naravno, zahvaljujući njima i rastete, ali kako se to dešava? Da li ovaj dečak kada pojede ovaj batak, on momentalno poraste i taj batak uđe u njegove mišiće. Jeste nekad napipali batak u mišiće? Ne, zato što se to tako ne dešava. Šta se zapravo dešava? U tom bataku se nalaze proteini. Njih zamislite kao ove lančiće, ovih malih kuglica, koje se zovu aminokiseline. To sad nije toliko važno, samo kao informacije. I šta se dešava? Vi kada unesete u telo proteini, ne, oni dolaze u vaš stomak. Dalje, u stomaku se dešava sljedeća stvar.
postoje enzimi, Nataša će ih posle pomenuti, i gle čuda, oni su takođe proteini, oni grickaju i cepkaju tu vašu hranu, pa tako i te proteine na njihove sastavne delove, i onda ono kiseline dolaze u one delove tela koje treba izgraditi i ponovo se grupišu u proteini. Pa tako nastaju vaši proteini u mišićima, taj miozin protein u mišićima, koji zapravo omogućava pokretanje našeg tela i kontrakcije naših mišića. Dakle, nadam se da vam je sada jasno gde sve imamo proteine, da oni nisu samo životinskog, već i biljnog porekla i kako oni to grade naše telo. Nataša će vam ispričati ostale uloge. Dakle, čuli ste i saznali smo da kada jedemo hranu koja je bogata proteinima, ona gradi naše telo. A zanima me da li znate koliko puta nedeljno treba da jedemo hranu koja sadrži proteine? Da li je to 2 puta, 3 puta, 5 puta, 7 puta, koliko puta nedeljno? Šta mislite? Slobodno? 7 puta, dobro. Da li još neko misle treba da jedemo svaki dan? Tako je. Znači proteine, odnosno hranu koja je bogata proteinima, treba da jedemo svakodnevno. A da li znate zbog čega je to tako? Zbog čega mi treba da jedemo proteine svaki dan? Vrlo, da, lepo razmišljanje, tačno, a sad ćemo da objasnimo i na drugi način. Kao što je Bojan pomenuo, ti proteini sastoje se iz ovih malih kuglica koje zovemo aminokiseline. Naš organizam nema sposobnost da sam pravi neke aminokiseline. Znači neke aminokiseline može da pravi, ali ipak koliko god naš organizam funkcioniše jako dobro, mi smo svemogući i neke aminokiseline mi sami ne možemo da napravimo. Te aminokiseline, možda ste čuli, možda ste već učili, samo ću da pomenem, se nazivaju esencijalne aminokiseline. I šta to praktično znači? Mi moramo da jedemo hranu koja je bogata proteinima, biljnog i životinskog porekla, da bi u stvari dali našem organizmu materijal iz kog će on kasnije da napravi proteine koji su potrebni za funkcionisanje tela. E sada, već smo pričali o matematici, ja sam čula od vaše profesorke da ste vi odlični matematičari, tako da ćemo samo malo matematike da uključimo i u ovo predavanje. Zanima me koliko dnevna proteina mi treba da pojedemo. Šta je sad to? Koliko je ta količina koja je neka preporučena? Prvo je važno da znate da nije ista količina proteina preporučena za mene, kao i recimo za vas, ili u odnosu na Pavla koji možda trenira 5 puta nedeljno. To znači da preporučena dnevna doza proteina zavisi od pola, zavisi od uzrasta i zavisi od fizičke aktivnosti. Ali hajde da suzimo ovu priču i da sada pričamo o količini preporučenih proteina za vaš uzrast, za decu od 9 do 13 godina. To je 34 grama proteina dnevno, tako kažu najbolji nutricionisti i lekari na svijetu. A šta to nama praktično znači? Da vidimo sada to slikovito. Ukoliko bismo za doručak pojeli 2 jaja, verujem da svako od vas može da pojede 2 jaja za doručak, ukoliko bismo, ne možete, dobro, ukoliko smo popili jednu šolju mlijeka uz doručak, za ručak pojeli, na primjer, jedan batak i jednu porciju pirića, mi ćemo da unesemo čak i više proteina nego što nam je potrebno. Suština ove priče je da je bitno da znamo koji su to izvori proteina. Nabrala je Bojan neke životinske izvore i biljne izvore proteina. Druga stvar koja je jako bitna jeste da se hranimo raznovrsno, da unosimo sve te namirnice tokom dana i u tom slučaju sigurno nećete pogrešiti. Sigurno ćete uneti dovoljno proteina koliko je potrebno da se vi pravilno i lepo razvijete i rastete, a da ne ulazimo u neke matematike dalje, da se opterećujemo gramažom namirnica, da brojimo koliko je to proteina ima u kojoj namirnici, pa koliko smo unili. Mislim da to nema potrebe za tim. Ono što je najbitnije da vas mi naučimo, jeste da prepoznate i da znate da kažete koje namirnice su izvor proteina i da pokušate da se hranite raznovrsno. Da bismo dalje upoznali proteine, hajde sad da ih zamislimo kao jedno carstvo proteina. I jako je bitno da znamo da su uloge proteina u tom carstvu i te kako podeljene, kao i u pravom carstvu. Postoje različite uloge i različiti poslovi. Tako imamo, na primjer, proteine koji su naši mali vojnici. Oni nas u stvari brane od bolesti. Ukoliko nas napadne neki strašni virus, aktiviraju se ovi proteini i oni se u stvari nazivaju antitela.
Sigurna sam da ste za pojam antitela čuli, ako ne, bar u poslednjih godinu dana, od kada je ova situacija sa koronavirusom, stalno možete čuti antitela, antitela, ko ima antitela, da su se razvila, a možda niste znali da su antitela u stvari po strukturi proteini. Znači, upravo ti proteini nas štite i brane od bolesti i virusa. Zatim, imamo također, što je Bojana spominjala, proteine koji služe, recimo, da to možemo da uporedimo kao za pripremu hrane. Zamislite te proteine kao male gusenice koje grickaju hranu koja dospije u vaš stomak da bi je usitnila do sitnih, sitnih delova, do onih aminokiselina kuglica koje smo pominjale, kako bi dalje te kuglice mogle da dođu do svih delova vašeg tela i da ih nahrane. Naravno, ovo je samo slikovito objašnjenje, nemojte da mislite da zaista imamo neke gusenice u stomaku, to nije istina. Znači, to su sve proteini koji se nazivaju enzimi. Da li ste čuli za pojam enzima? Da. Odlično. Znači, to su enzimi koji nas pomažu u varenju. Postoje razne druge uloge proteina, tako da u tom carstvu proteina imamo, na primjer, poštare ili nosače. Što oni rade? Oni nose, na primjer, kiseonik do svih dijelova našeg tijela. Vi možda znate kako se oni zovu? Kako se zovu ti proteini koji služe kao nosači, koji iz krvi prenose... Imamo? Tako je, to je jedan tip krvnih zrnaca, to je hemoglobin. Ali ja bih sada da stanemo sa ovom pričom i ulogama proteina, kao što ste čuli, ima ih raznih, da nam danas ipak ne bi bilo previše znanja. Sada smo vidjeli jednu stranu medalje i vidjeli smo koliko su proteini bitni i važni za naše zdravlje. Ali kada smo pričali o ovim dobrim stranama, hajde da vidimo i onu drugu stranu, prosto da budemo upoznati i sa tim. Da li mislite da postoje proteini koji su loši za vaše zdravlje? Pustila sam slajd, tako da već možete da vidite. Da li ste čuli za alergije na hranu? Da li je možda neko od vas alergičan na neku vrstu hrane? Da li imamo neko koje... Slobno reći. Na kikiriki. Na kikiriki, dobro, to je druga vrsta. Ali čuli ste generalno da postoje ljudi koji su alergični na, neku hranu. To najčešće može da bude protein iz mlijeka, on se zove kazein, zatim protein iz jaja, to su neke namirnice koje najčešće izazivaju alergije, ili gluten, odnosno protein i žitarica. Dobra stvar je da znate, naravno da nisu svi ljudi alergični na ove namirnice, to su samo neki, a drugo je da ove alergije uglavnom prođu kada malo porastaju. Znači, uglavnom se javljaju u tom nekom uzrastu kada su bebe i deca mali i onda se prosto nekako nestanu tokom života. Međutim, ipak postoje one alergije koje nas prate čitav život i ti ljudi moraju da nauče da žive sa tom svojom alergijom, da izbace te namirnice iz ishrane, a primjer za to je, na primjer, gluten i žitarica. Znači, to je prosto alergija koju ljudi koji su alergični imaju čitavog života. Hajde sada da pređemo na par zanimljivosti o proteinima. Pričali smo, i Bojana vam je rekla, da postoje različiti izvori proteina, biljke i životinje. E sad, postoji jedan jako interesantan izvor proteina koji nije zastupljen kod nas, ali u velikom delu sveta jeste. I sad mene zanima da li vam pada na pamet šta bi to moglo da bude. Jako bitan izvor proteina, onako, uglavnom se plašimo toga, bar devojčice. Insekti. Bravo, to su insekti. Ono što možda niste znali je da se čak 80% zemalja na svetu insekti već jedu, a da čak 2,5 milijarde ljudi na svetu redovno konzumira insekte. To je čak trećina ljudi koji živi na planeti Zemlje. Da li vam se dopada ovakav sendvič? Dobro. A kažite mi, da li je možda neko od vas bio u situaciji da proba insekte? Da li je opetovao nekada da je bio? Nije. A da li bi neko od vas možda i probao insekte kada bi otišao, na primjer, na Tajland ili negde, pa bi ne bi? Kako se ne bi? Ima jako puno razloga zbog kojih svi ovi ljudi konzumiraju insekte. Međutim, nećemo sada da pričamo o tome. Dok ne počnemo da jedemo u Srbiji insekte, preskočit ćemo ovu temu, ali prosto da znate, eto, da i to postoji. Još jedna zanimljivost jeste da je jaje namirnica koja u stvari iz koje dobijamo najkvalitetnije proteine. Znači, jaje, bukvalno je to savršen protein koji možete da uzmete. Najbolji za vaš organizam. Tako da ona pesma koju ste sigurno svi čuli kad ste bili mali, svako jutro jedno jaje organizmu snagu daje, zaista jeste istina. I za sam kraj,
Ja bih žela još jednom da vam se zahvalim. Stvarno ste bili sjajni, apsolutno ste učestvovali, pokazali ste veliko znanje, a sada vas molim da odgovorimo na 4 posljednja pitanja koja će da sumiraju ove naše 2 prezentacije. Odgovorit ćemo se da li je tačno ili ne. Prvo pitanje. Šećeri su graditelji naših mišića. Ne. Ne, svi smo naučili da to nije tačno. Znači, proteini su graditelji naših mišića. Bravo. Sljedeće pitanje. Proteini se nalaze samo u mesu. Ne. Tako je. Znači, proteini se ne nalaze samo u mesu. Imamo i mnogo biljaka koji su jako dobri izvori proteina. Idemo sljedeće pitanje. Šećer se dobija iz jedne biljke koja se spominje u bajci. Tako je. A ta biljka je? Šećerna repa. Tako je. To je tačan odgovor. I posljednje pitanje za danas. Borci protiv virusa zovu se enzimi. Ne. Kako se zovu borci protiv virusa? Antitela. Bravo. S obzirom da ste i na ovo sve odgovorili tačno, kako treba, pored diplome koju ste dobili, projekat Popeye vam dodelio ovako elektronski jedan beč kao poznavalac proteina. Za sam kraj još jednom želim da vam se zahvalim i da se zahvalim Pavlu koji je napisao i osmislio ovaj projekat, zbog kog smo mi imali priliku da dođemo u ovo vaše lepo mesto, da se družimo danas sa vama i nadam se da je vama bilo zanimljivo, da ste bar nešto čuli novo, da ste bar nešto naučili iz ovoga o čemu smo danas pričali, da ćete bar nešto da primenite u narednom periodu i još jedna molba i apel za vas jeste da podelite ovo što ste čuli sa vašim drugarima koji danas nisu bili na predavanju, slobodno im recite nešto što vam je bilo najinteresantnije, da ispričate ovo vašim roditeljima, vašim braćima i sestrama i tako malo po malo da svi utičemo da promenimo neke naše loše navike kako bismo se hranili zdravije. Hvala vam svima na pažnji. Ima neko pitanje za Natašu i Bojanu? Sve je jasno. Oni se znate, dobro, bolje za sve sada da. Želimo da hvala Nataši Bojani, ali Pavle, ja bih vam onda dao sad jednu pauzu od 5 minuta, malo da izađete napolje, da se pripremimo sa sledeću prezentaciju, koja će biti kraća. Kako je lijepo? Slobodno našimte čokoladice, samo vas molim da bacite posle u kancu smeće. Papire. Možete slobodno tu da opisite sve na vašem mjestu. Čekajte, samo malo izađete napolje. Mi je... Ivan, ako se ne primijeke ili na kod kredja, zavio Daša tu, koju su nam se izgledali. Ovo je Ember, sada kad tako sam za njimeki, moram i na njih ovaj doko kratke, na sredje kad se odnosi djeko da sam ću škole i što bi mogla da ja voj. Srdečno vas pozdravljam. Ja sam Eva Bajovina, dolazim iz osnovne škole i vrtića, Gafaret, Univerziteta, odeljenja u Sarbašu. Samo ću vas zamatiti da jako slušate, pošto malo se slabo čuje. A Floorballnak egészonnak új labdajátéknak a szabályait mutatom be, ami Svédországból származik, és az 1970-es évektől űzik ezt a csapatjátékot. 1996-ban már világbajnokságot is rendeztek belőle. Dára ću vam predstaviti jednu relativno novu igru sa loptom koja se zove Floorball. Floorball, znači lopta na vodu. Ova igra se razvila u Švedskoj 70. godina, a već 1996. su već organizovali svetsko prvenstvo. Juje, domašu bi bio. A Floorball, balkonan lopta, jikonu posašovu lopdajati. Két csapat játsza, 5 mezőnyjátékos és egy kapus van a pályán. Floorball ez kicsi néve, kao hokej. Igrajú dve ekipe po 5 igrača plus golmani, odnosno 6 igrača, sú na terénu po ekipi. A csapat 15-20 A csapat 15-20 játékosból állhat, a játékosok bármennyit cserélhetnek a kijelölt csereterületen. Ekipa se sastoji od 15 do 20 igrača i u toku igre mogu se neograničeno menjati, odnosno mogu bilo kad i bilo koliko da se menjaju dok se igra. Rendes játék idő 3x20 perc, 10 perces szünetekkel. Igraju se 3 perioda po 20 minuta, a između perioda su pauze od 10 minuta. Harmadik dio, felszerelés. A játékban használt labda kemény,
könnyű, lyukacsos műanyagból készült. A labda rúgható, de kézzel, fejjel nem továbbítható. Sad koristimo ovu opremi. Prvo loptica. Loptica je ova okrugla. Ona je od plastike i ima rupice u sebi. To je zbog dinamike, znači zbog njegovog kretanja. I može da se šutira, ali rukom i glavom ne sme da se dodaje. To je faul ako se dodirne rukom ili glavom. A zito je gönyösszerkezetű és karbonszálas. A játékosoknak nincs szükségük speciális felszerelésre, esetleg sípcsont védőt használhatnak. A štapovi su laki, ovdje vidimo štapove, oni su od karbonskih vlakana, zato su tako laki. Igračima nije potrebna zaštitna oprema, to ćete biti videli na slici prethodno. Eventualno kostobran je zato što trče pa ako se sudaraju da ne bi se povredili. Kapunak bármilyen kiskapu megfelelő sűrű hálóval. Gól je manyi dimenzia, kao što vidite, znači otprilike do 50 cm. I mora da ima gustu mrežu da ne bi prošla loptica kroz nju. A kapus csisakban ütő nélkül véd, térd, mell, illetve lábszár védője van, térdelésben mozog a kapuban, karját oldalt felemelve véd. Na slici možemo vidjeti golmana, on ima kacigu, kostobrane i štitnike za ruke i za grudi. On brani na kolenima, pošto je gol jako mali, znači on bukvalno kleči, i brani rukama dizanjem na stranu. Következő dio, a pálya 4x20 méteres, 50 cm magas palánk veszi körül. A palánk iskolában oldalukra fektetett tornapadok, padokkal helyettesíthető. Teren je 40 metara dužine i 20 metara širine. Ima okolo zaštitnu ogradu od 50 cm. Kad se igra u školama, možda se koriste školske klupe da se napravi paravan oko terena. A kapu a pályán belül helyezkedik el, mögötte is mozoghatnak a játékosok, mint a jégkorongban. Ovde su golovi, znači oni su unutar terena, i igrači mogu i iza gola da se kreću. A kapus a kapus területen belül mozog, ez a piros rész. Középkezdés a zölden jelölt területre indul húzással. Golman se kreće samo u njemu predviđenom delu, odnosno tu, a početak ide od ove zelene tačke. Következő dio, ütőfogása. Az ütőt ellentétes irányból fogjuk, egyik kéz fent az ütő tetején, a másik az ütő közepénél. Az ügyesebb kéz fogja az ütő tetején. Ovo je kako se drži štap. Znači štap se drži sa dve ruke. Jedna ruka je u sredini, a druga ruka je na vrhu štapa. I koja ruka nam je, da kažemo, jača, bolja, koji mi piše desnom rukom, ima desnu, ko levom ima leva. I ta ruka je na vrhu štapa. Ütések, a következő dio. Tenyeres ütésnek nevezzük, ha az ütő alulnevő rész tenyere az ütés irányába néz. Dva osnovna udarca. Prvi je kad, vidite kako drži štap, znači dlan je okrenut ka pravcu udarca, odnosno ka tome kuda će lopta da ide. Onak ütésnek nevezzük, ha zudan alul levő kéz kézfeje néz az ütés irányába. Druga vrsta, kao što vidite, znači dlan je okrenut prema našem telu. Kako držimo štap, znači ovako udaramo. Prva bi bilo kad je gledao ka pravcu udarca, druga kad gleda ka našem telu. Következő dio. Húzás történik kezdéskor és gól után a középpontról. Egy-egy mezőnyi játékos áll mindkét csapatból egymással szemben, az ellenfél kalkója felé fordulva. Egymáshoz nem érhetnek, az ütő oldalt a labda két oldalán helyezkedik el függőlegesen a talajon. Na početku igre, ona zelena tačka što smo vidjeli, odakle počinje igre u sredini terena, stavlja se lopta u sredinu, a štapovi se spuste pored lopte na zemlju.
dva igrača koje su u sredini, gledaju jedan prema drugom i njihovi, oni drže svoje štapove. I kad sudija svira početak, ko brže povuče ka sebi lopticu sa štapom, tak počinje igru. Bent is, vagy hirtelenkezés, halabba elhagyta a játékteret, az ellenfél bent is végez a pálya széléről, onnan, ahol kiment a labda, ez a gólvonal lövő nem történhet. Lendületből történik, az ütőfej közvetlenül a lövés előtt megérinti a talajt. Kad lopta izađe van terena, na mesto gde je izašla, sa linije se ona vraća na teren jednim snažnim udarcem, pre nego što štap udari loptu, mora da dodirne put. Szabad ütés végeznek onnan, ahol az ellenfél szabálytalankodott. Védekező játékos 3 méterre a labdától állhat, a kapus előtt szabad ütés elvégzésénél. Csak ütni lehet, a labdát húzni, emelni nem. Kad se desi faul, sudija svira slobodan udarac. Igrač odbrane mora da bude 3 metara od lopte i kod slobodnog udarca lopta može samo sa štapom da se udari, ne da se digne ili da se šutne. Kidobaš to kapuš Agovicije. El, saját térbelén battalnia kell a labdának, vagy kigurítja a társnak. Kad je loptica kod golmana, on stoji na nogama kad treba da doda igraču iz svoje ekipe ili ako ga ispucava, odnosno daje dalje, mora loptica da padne na njegovoj polovini terena pre nego što dođe do igrača iz svoje ekipe. Čevetkezu dio, sobajo. Potogu lopta lábol levetu, egyszer rukható, de nem passzolható, és kapura lövésen történet lábol. Pravila, sad ćemo pustiti malo o pravilima. Znači, lopta može da se primi nogom, kao što smo rekli na početku, može noga da se koristi, ali ne sme da se doda nogom drugom igraču. Niti šutnuti na gol, to može samo sa štapom. Lökés vagy durva szerelés nem megengedett, csak a játékosok válla érhet egymáshoz. Gurkanje na terenu ili da se ponašamo, da kažemo, van pravila, odnosno da budemo nasilni na terenu, to nije dozvoljeno. Samo mogu ramena igrača da se dodirnu u toku igre. Szabálytalanság ért szabad ütés, vagy 2 perces kiállítás jár, ha az ellenfél ütőjét megütik, vagy leszorítják, vagy tért feletti magasütésnél, vagy ha a labdát kézzel vagy fejjel érintik, és lökés esetén. Kad se desi faul, na primjer, da mi svojim štapom udarimo štap ili ga pritisnemo na zemlju od igrača iz druge ekipe, da se guramo ili da budemo nasilni na terenu, ili ako se udari lopta glavom ili rukom, znači to su fauli i tu sudija svira slobodan udarac. Po sabajtalanša kapura ljubišnje trtjeni klintete ljubiteši ja vjerte. Ako se faul desi kad se šutira na gol, onda isto sledi slobodan udarac. Kretkezu dio, ju javljeko tiva na klinetine. Sad ćemo da izađemo na teren i profesorica nam želi zabavnu igru i nadam se da će vam se svideti ova igra. I hvala vam. Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm szépen, mondd el a kérdéseket, hogy a teljesen egy dolog. Jó, köszönöm szépen. Minden rendben volt. Köszönöm. Mit fogom fejezni? Cross. Svaki drugi tri koraka napred. Tri redovna koraka. Ajmo na stacije, brže malo.
Ajmo još, ovi što su izašli napred, još dva koraka napred. Ajmo, svakom jedna loptica. Dodaj lopticu, dodaj lopticu. Je osnovno pravilo, loptica ne sme ni da se gazi, ni rukama da se drži. Samo palicom od početka. Daj lopticu tamo, što si uzu sebi lopticu? Daj lopticu nazad, tako. Vi da imate lopticu. Odmah daj lopticu. To bi trebalo da je to, jeli? Svi imate? Da, svi imate. Kao na predavanju, što je profesorica rekla, palica se drži sa dve ruke. Idemo prvo blagi raskoračni stav i savijete kolena mekano da budu kolena. Može tako? Jednom rukom uhvatite palicu kao mačka, držite ispred sebe. Kao mač, ne držite ga ovako. Znači skroz gore, odnosno sad dole. Jel' tako? Privučete sebi, izmerite lakat dužine i uhvatite palicu ovako. Tu, znači jedan lakat dužine otprilike. Uhvatite palicu sa dve ruke, kako vam odgovara, i spustite se dole. Palicu držiš za kraj. Skroz gore držite palicu. Nemojte da spuštate, znači kod hvata je najbitnije da ne spuštate dole, jer možete da se povredite, da slomite sebi rebro i da nabijete palicu u stomak. Zato se palica drži skroz gore. I druga stvar, donja ruka, punom šakom hvatate palicu. Zašto punom šakom? Ako uhvatim ovako i pružim kažiprst napred, kao što će većina vas verovatno da uhvati, ako me neko udari po palici, jer je prst otvoren, vidite, sa gornje strane, može da mi slomi prst, je li tako? Znači, držim punom šakom i držim gore, ovako. Jako je bitno da ne držim palicu kao metlu, nego da je uhvatim, zato sam rekao, ispred sebe palica, gore ruka i, na prilike, na jedan laka dužine ili pola ruke, dole. I savijem se dole. Jako je bitno i da ispravite leđa, da su vam leđa pravo, da niste iskrivljeni ovako, nego da su leđa pravo. Sad je, postaje teško malo, jeli? E, ono što ćemo sada da vežbamo, sad je samo malo tamo nazad da ne vide ostali, ono što ćemo sada da vežbamo jeste da samo prebacujemo lopticu sa jedne strane na drugu stranu, polako. E sad, ono što vam nisu objasnili tamo, bar ja nisam čuo, to je, se palica sastoji iz dva dela, znači ovo je palica. Sastoji se iz drške i iz lopatice. Jako bitna stvar je da ovaj deo lopatice uvek bude u kontaktu sa podlogom, donji deo lopatice. Dobro? Znači kada radimo, nećemo da okrećemo palicu ovako i da je vraćamo, nego samo levo, desno, levo, desno. I probajte malo da prebacujete težinu sa jedne noge na drugu. Dobro? Ajde vi radite, ja ću polako da vas isprljam. Da probamo to, da vidimo. Najosnovnije stvari. I ovo je hvat koji imaš. Ovo ne menjaš uopšte. Spusti dole, znači ruka nazad, spusti dole. E, tako držiš palicu. Kaži prst isti. Punom šakom, tako. E, odlično. Možda se susti na ovo. To je prosto kažemo, da nema nogu, nema rukom, nego nakaraš ih da moraju palicu. E sad, ajdemo polako da probamo da hodamo napred jedno 10 koraka, otprilike do žute linije. Vi što stojite na beloj liniji, da dođete do pola terena, vi što stojite na žutoj liniji, da dođete otprilike između žute i bele linije. Znači, hodam napred i idem polako levo desno.
I onda isto to unazad ću da hodam da se vratim na mesto. Ajde, ti kreni unazad. Lopticu, kad pređe žutu liniju, treba da daš gol. Tu na sredinu gol, ste svi. Lopticu. Ušla. Floorball je igra koja je nastala u Švedskoj u drugoj polovini 20. veka, tako kažemo. I već krajem 20. veka je održano prvo svetsko prvenstvo. Iz Švedske se raširila maltene na ceo svet i veoma je zastupljena u zapadnim zemljama u nastavi fizičkog vaspitanja. Konkretno i u mojoj školi gde ja radim je veoma zastupljena u nastavi. Pošlo ovo 7 dana u tvoje škole i tamo radimo sa učenicima. Veoma je dobra, zanimljiva, nesvakidašnja igra. Zahteva dosta motorike, ruku i nogu povezano. I ono što je najbitnije da pazimo da ne povredimo jedni drugi, jel' tako? Moraš nekako da udariš.
A ako nekom se jako sviđa, može kući od drveta da napravi palicu i da vežba da radi. U redu? Što se tiče seminara ili predavanja na kojem ste prisustvovali, mislim da ste imali jako puno stvari dobrih da naučite. Ja kao čovjek iz sporta sam se podsjetio dosta dobrih i pametnih stvari. Dakle, ću ja čak i da zamolim da dobijem prezentaciju, da mogu svojim učenicima da prenesem isto ova predavanja koje ste vi danas imali ovdje priliku da slušate. Moram da priznam da ste me prijatno iznenadili što se tiče motorike i da ste jako lepo odradili da kažem, ugledni čas, kako mi u školi to volimo da kažemo, odnosno prezentaciju jednog sporta. Hvala vam. Hvala vam. Opa. Vidjela sam da pobedila. Vidjela sam. Ima Goleman. Nataša! Ajde! Ajde, ajde, ajde! Ništa! Da, malo. Hvala što bili. Hvala vama. Hvala što bili. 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 Ajde, idemo na...